utopija kako košarka da ozdravi. Samo da igra ko je bolji, to nije samo u stvari, ali samo to, da igra ko je bolji i da treneri samostalno rade svoj posao. Ja mislim da te dve stvari bi digle kvalitet sigurno. A za mladog igrača da napreduje, ja ne znam gde mu je lepše nego u svom gradu, sa svojom porodicom, do neke 16. 17. Samo da ima još jednog dva sa igrača. I trenera. I salu, i patike, i loptu. To svuda ima. Sada ima sala, nema igrača. Nekad nije bilo sala. I oni trče u Beograd, popunjavaju se klubovi u manjim mestima igračima sa strane. To ponovo izaziva revolt te sredine, pogotovo ako je neka košarkaška sredina, koje gledaju svoje lokalne igrače. Nema pretjeranog interesovanja, nema novca ni za igrače, neke plate su neredovne. Onda im se to ukazalo mogućnost, pa eto da nadopune budžet na najgori mogući način. Sad nek se snalaze, nek se češu ti što su radili, ako su radili.